Dober Dober večer. večer, želim Jožica pri telefonu. Gospa Jožica, dajte Ja. se tudi vi malce sprostiti zdajle, brez vprašanj. Vse bo naredila I naša samo mi Zorica se, draga sama. moja, opustite. Može? Malce se Može. sprostite, ostanite na zvezi, ne odlagati slušalke. Jožica, šta je sa vašom desnom rukom? Jožica, kaj je z vašo desno roko, sprašuje Zorica? Z desno niti ni, tako malo me boli, mogoče na komolcu, drugače ni nič hudega. Sad me slušajte, to Dobro, što vas poslušajte. malo boli, to će jako puno da prođe, da, ajmo reći, od malog će nastati jako veliko. Iz jednog jedinog razloga, ja ću vam reći, vaša desna ruka. Vi ste, ajmo reći, prije nekih 6 mjeseci, draga moja, dodirnuli jednu osobu, što je sad to veoma, ajmo reći da vam pričam ovdje, veoma komplicirano. Desnom rukom ste dotakli jednu osobu koja apsolutno nije dobra. Ne želi vam dobro. Ja ću vam reći, prenijela je svoju lošu energiju. Vi desnom rukom, kada ste dodirnuli, vi ste prenijeli njenu lošu energiju kod vas. To mi nije Vama šeć. desna ruka, apsolutno, ovaj dio ovdje, draga moja, tu će krenuti i krenut će vam prema gore. Ja vam od ovog trenutka ovo blokiram, ali slušajte me, vi ne morate, sad me slušajte, ja ću vam ovdje blokirati ovaj dio, ali molim sada, znači narednih 10 minuta, jeste mi čuli? Ja, Opustite se, ništa ne smijete da mi radite, jeste čuli? ja, 10 minuta zatvorite vaše drage okice, lijepe. Opustite mi se, draga moja, i ovo što vam sada sam poslala u ovom trenutku će početi i završit će se nekih 48 sati od danas i onda ćete, draga moja, vaša aura je zaštićena u narednih 3 mjeseca. Gospa Jožica, sva vse razumeli. Z desno Prav roko lepa ste se hvala. nekoga dotaknili, ki vam je želel slabo in prenesli ste to njegovo slabo energijo nase. Zorica pravi, da naslednjih 10 minut naj bo samo z vaših. Jako je Zaprite bitno. svoje lepe oči, to je zelo pomembno. Dajte se sprostiti in v naslednjih 48 urah se za 3 mesece zapira vaša aura, kar pomeni, da ste za 3 mesece zaščiteni. Zelo pomemben lepa podatek za hvala. vas. Lijepi Lep večer, pozdrav. Jožica, in dajte si vzeti teh 10 minut zase, prav? Lijepi pozdrav! Srečno, adijo!